građane slobodu, trojicu i ćirilicu, učenje i fru. Svetu vole i sve drugo volim, što deca na svetu. Pomaže Bog, hrišćanska gospodo. Duša Ćirilice i ovog 18. septembarskog dana leta gospodnjeg tekuće 2014. godine. Sa vama su Miodrag Miša, Aleksandra i Hadžislavica. A sa nama je naš gost, dolazi iz sveta javnog mnjenja. Završio je fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, odseka sportskog novinarstva. Prvo radno iskustvo u medijima stekao je kao autor emisije u Radio Obrenovcu, a potom u kompaniji Novosti, Listu Sport, zatim u Radio Novostima, radeći kao novinar, a jutros je baš vodio emisiju na Happy televiziji jutarnjeg programa. U dokumentarnom filmu Obrenovac 1003 odgovoran je za kameru i scenario. O svemu rečenom i njegovoj biografiji razgovarat ćemo sa Miroslavom Bogdanovićem. Zato, poštovani slušaoci internet radija Snaga naroda, ostanite uz emisiju Duša Ćirilice. Pomaže Bog, Miroslave. Bog pomogao i dobroveče svim slušaocima radija Snaga naroda. Blagodarim što si došao sa nama. Ti i ja smo kolege, drugari, da, prijatelji, da. I najbitnije Obrenučani. Da, tako je, to je neka spona i neka veza. Tako je. Pa hajde odavde iz studija internet radija Snaga naroda da pozdravimo sve naše slušaoce, a posebno naše Obrenučane. Apsolutno, to sam učinio. Pozdravim sve slušaoce, a pogotovo sve moje Obrenučane i uopšte Obrenovac, koji je, eto, kao grad, simbol stradanja u svim ovim majskim poplavama koje su zadesile čitavu zemlju. Nažalost. Nažalost. Da, sledeća kompozicija neka je posvećena našim Obrenovčanima. Znaš li odakle si, sine, pogledaj planine sive, zejitim likom cveće procvalo, šuma bio, sunce zasijalo. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika i slavno vremena. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika i slavno vremena.
vetrovi kao od vina, pevaju pesme davnina. Odjekuje kao nekada kraj Drine sa cvetnih livada. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika i slavnog vremena. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika i slavnog vremena. Videćeš krajeve druge, ode si odavde jedan sve. Nek svi vide, nek zna ceo sve. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika i slavno vremena. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika i slavno vremena. Premijera filma, dokumentarnog filma Obrenovac 1003 je završena. Prošlog četvrtka najavljivali smo odavde iz studija Internet radija Snaga naroda. Odziv je bio jako veliki, a tvoje osjećanja su kakve? Pa, moje osjećanja su nekako pomešana. Naravno, čovek posle premijere na kojoj je bila puna sala, naprosto mora da bude zadovoljen, ali sadržaj filma koji je prezentovan nije bio baš sjajan. U smislu da smo se bavili tematikom poplava koje su zadesile naš grad Obrenovac. Tako da, s jedne strane, zadovoljan sam zato što sam primetio da je otprilike jedna trećina ljudi došla ovde iz Beograda, konkretno zanimalo ih je to. Ostalo su bili posetioci iz Obrenovca i s te strane sam stvarno, stvarno zadovoljan. S druge strane, nisam zadovoljan zato što moj grad je još uvek ruiniran. Bilo je, što se tiče posetilaca, bilo je dosta mladih ljudi. Da. Bilo je dosta mladih ljudi, to je za ohrabrenje i to je snaga koja će nekako pokrenuti celu tu priču da se realizuje u tom smislu, da se podigne svest, jer Obrenovac je samo primer u tom filmu koju smo radili, ekipa Summer Memoriesa i ja sa njima, mogu da se nađu svi ljudi koji su doživjeli katastrofu u maju. Od strane vlasti bilo lokalne uprave i od strane gradske vlasti, kao i republičke, nismo videli nikoga. Da li ste pozivali tvoja ekipa, saradnika i vi, da li ste pozivali ljudi iz vlasti? Ne, zato što taj film nije bio posvećen vlasti, nije bio posvećen političkoj konotaciji, niti političkoj pozadini, zašto su nam se desile poplave i koje su sve bile propusti vladajuće garniture. U onoj opštoj terapani mi nismo ni mogli da razmišljamo šta i kako i zbog čega se dogodilo, mi smo gledali da spašavamo živu glavu. I tako smo i snimali film. A misliš da ljudi u tom momentu kada je nastao potop, a desio se u roku od sat vremena do 3 sata najviše, sve je bilo gotovo, misliš da pojedini ljudi uopšte nisu imali svest zašto je se to desilo? Imali su svest, ne samo ja govorim iz perspektive scenariste i koautora filma, imali su svest naravno u takvim katastrofama,
Najviše čovjek misli da je to nekakva vrsta kazne Božije. To sam ja i rekao u filmu, ukoliko ovo nije kazna Božija, onda je sigurno sud prirode. A ako nije ni to, onda nam ona definitivno nešto poručuje. Sad vidjet ćemo da li imamo sluha, da mi čujemo šta nam to zapravo ona poručuje. Naravno da su se ljudi pitali zbog čega se sve to desilo. Neki su čak imali teoriju da je to usud Božiji, kazna Božija. Mada ja iskreno rečeno ne mislim tako, s obzirom da nismo učestvovali na Euroviziji, nismo ni glasali za onog nesrećnika, nesrećnicu, brada tu onu devojčicu, devojku, muškarca, šta već. Tako da ne verujem da je to neki ekstremni razlog da se Gospod Bog razgnevi na Srbe i da im pošalje jednu takvu vrstu katastrofe. Mislim da je pozadina te poplave u stvari tema za jedan novi film. Ovaj film se principijalno bazirao na sudbini ljudi, kako su se i na koji način i kako su oni doživeli poplavu. U tom datom momentu. U tom datom momentu i posle njihove impresije i njihovi utisci. Znači, film je apsolutno baziran na priči o ljudima i zbog toga, naravno, ljudi iz vlasti su ljudi, oni nisu vanzemaljci, ali film nije bio njima posvećen, svi su bili pozvani, pa i oni. Nisu se odazvali, Bože moj. Misliš, putem javnog mnjenja su apsolutno znali za... Znali su svi, apsolutno. Mm-hmm. Bilo je na svim sajtovima, bilo je na televizijama, svuda je bilo... Tako, ali se kao ljudi nisu pojavili nigde već više. A dobro, to je, šta više, to je do njih. Iskreno nisam očekivao premijera na premijeri. Mm-hmm. Da li će film imati neku dalju budućnost? Usmislili će se još negde prikazivati u nekim drugim gradovima, s obzirom da je ovaj potop bio ne samo u Obrenovcu, Obrenovac je akcentovan, ali i ostali gradovi Srbije su, nažalost, stradali. Tako je. Pa ako Bog da hoće, u smislu da planiramo, pošto iz tehničkih razloga premijeru nismo mogli da izvedemo u Obrenovcu, a i ne bi bilo medijski efektno da smo film plasirali tada i na takav način u Obrenovcu, mislim da je Beograd bio najpogodnije tlo, s obzirom da je Obrenovac ulazio u sastav Beograda. I pokazalo se da je to bilo ispravno. Pokazalo se da je to bilo ispravno, a film, kao što sam malo pre naglasio, ima zadatak da pomogne Obrenovcu u smislu da će biti plasiran na internacionalne festivale, tako da možda će neki čovek dobrog srca pogledati taj film i hteti da pomogne Obrenovcu i Srbiji. Da odgovorim na ovo pitanje, s obzirom da Obrenovac nije jedini grad koji je potopljen, ali je eto, iznika u simbol majskog stradanja. U filmu Obrenovac je 1.003 mogu da se nađu svi ljudi iz Valjeva, Uba, cela svih Srbija. Mesta, apsolutno, cela Srbija u malom. I mogu da budem ponosan na to što, eto, Obrenovčani, nekolicina Obrenovčana se setila da u tom momentu snimi dokumentaran film. Takav film nije snimljen na području nijedne opštine. Jako sam ponosna. Tako da, jako sam ponosna na vas Obrenovčane, pogotovo moje saradnike, tebe i Predraga Vukosavljevića. Mi smo najavljivali dolazak Pećin. Umeđu vremenu Predrag pozdravlja sve slušaoce. S razlogom nije večeras sa nama, zato što on ima novo radno mesto iz Radio Obrenovca, opravdano je odsutan. Počeo je da radi u lokalnoj medijskoj kući televizije MAG. I s obzirom da je ta aktivnost zaživjela relativno skoro, dogovorili smo se da u sledećem učešću, u sledećoj emisiji koju ja budem vodila, Predrag Vukosavljević će gostovati. I tako ćemo nastaviti negde i ovu priču vezanu i za film, i za karijeru, i za našu saradnju, i za potop koji je bio. Dakle, suština priče jeste da se tu nestane, nego da se posle 4 meseca i 2-3 dana nestane, nego da se nastavi da naravno, bez patetike, kao što si ti rekao patosa, u filmu, jeste, već onako sa potpuno iskonskim i istinitim događajima, da se prezentuje javnosti i da se neka pouka iz svega toga izvuče za ubuduće, da jednostavno ljudi u Srbiji kako tako budu i spremni i kako tako da mogu očekivati da ne budu zatečeni kao što smo mi bili zatečeni.
Tako je, nemam šta da dodam sem da kažem da eto, ovaj razgovor, trudit ću se da bude kvalitetan, ali ipak je on nepotpun bez Predragovog učešća u njemu, s obzirom da je on maltene 90% filma izneo na svojim plećima, govoreći o montaži i o režiji. Tako da, eto, ja ću pokušati da nadomestim njegovu. Svakako da je to zanimljivo. Ja sam imala veliku želju da skupa večeras otpočnemo tu priču, pa ako treba da se nastavi i kroz narednu emisiju. Međutim, kažem, sa razlogom, sa visokim razumevanjem, Peđa večeras nije sa nama, ali negde već narednog, onog tamo četvrtka, početkom oktobra meseca, ja mislim da je 2. oktobar, Predrag Vukosavljević će biti i ovu ćemo priču nastaviti dotle da čujemo sledeću muzičku kompoziciju. A iz studija Internet radija Snaga naroda se ponovo susrećemo sa našim večerašnjim gostom Miroslavom Bogdanovićem, dakle, glavnim i odgovornim scenaristom filma dokumentarnog Obrenovac 1003. I nastavljamo našu priču vezano za događaj koji je bio prošlog četvrtka u Domu omladine, dakle, bila je premijera filma. I sa čime si se sve susreo dok si radio na filmu? Pa sa svačim, sa stresom. Upoznali smo se veoma dobro. Šalim se. Sa različitim okolnostima, recimo, ja nikada nisam imao
priliku da radim taj producentski deo filma, producentski deo uopšte korporativnog prezentovanja filma. Ja sam, i kada, pošto ovo nije naše prvo filmsko ostvarenje, radio sam uglavnom taj umetnički ovaj deo, pa sam spoznao kako to izgleda uopšte organizovati tako nešto. A što se tiče rada na samom filmu, tu je bilo dosta toga, s obzirom da smo Peđa i ja uzeli kamere, malte ne samo što je poplava počela. Što je vas motivisalo da istog sekunda krenete i sa, da kažem, stručnim vašim radom? Pa ja mislim da to baš i ne može da se objasni rečima. Predrag i ja smo kumovi i najbolji prijatelji i on i ja imamo neverbalnu komunikaciju i mi nismo rekli ništa, samo smo uzeli, pogledali smo se, uzeli kameru, uzeli opremu i izašli napolje da snimamo. U tom momentu Peđin brat koji je kajakaš je se uputio da pronađe neki slobodan čamac i da krene da izvlači ljude. Jedini doprinos koji smo mi mogli u tom smislu da uradimo jeste da dokumentujemo događaje koji će kasnije vrhuniti u filmu Obrenovac 1003, koji je u stvari zapravo otklon od sve one horor televizijske produkcije koju smo mogli da vidimo u medijima tokom izveštavanja o poplavama. I upravo film Obrenovac 1003 nije nikakva dokumentarna horor drama sa suzama i tako dalje, već je film koji se principijalno bavi nadom i pokazuje svu manjkavost nas kao naroda u tom smislu da naš štos filma je da prezentuje ljudima da prosperitet srpskog naroda ne zavisi od naše solidarnosti u nesreći, već od naše solidarnosti i trpeljivosti kada je mirno. Zato što kada se god desi neka velika nesreća, mi se prepodobimo i mi se pretvorimo u najbolje ljude na svetu, a kada je mirno, ono, da komši crkne krava i tako dalje i tako dalje. Upravo, sad si me podsjetio događaja koji je bio tokom prošle nedelje, dakle u Obrenovcu, u novosazidanom hramu svih svetih, kada je bila krsna slava. Svetu liturgiju je vodio iguman manastira Jovanje iz Valjevske eparhije, otec Mihajlo, koji je pozdravio nas parohijane. Pomaže Bog nastradali građani stradalnog grada Obrenovca. Njegova kazivanja, dakle njegova beseda je bila u tom smislu reči da kaže: kad god nam neprijatelj pošalje ovako iskušenje, dakle nije od Gospoda Boga, uvek se desi narod. A kada je taj isti neprijatelj imao iskušenje među svojim narodima, desio se građanski rat. Kod nas narod treba da bude u ljubavi. Pa da, ali poenta je da budemo u ljubavi, da budemo solidarni i da budemo uvek takvi kakvi smo u nesrećama. U tome je poenta i to prikazuje ovaj film, jer to je neko moje duboko intimno mišljenje, s obzirom da film, slobodno mogu da kažem, ima i tu biblijsku konotaciju, s obzirom da se na taj, kako bih rekao, arhetipski način završava. Ne mogu i neću da otkrivam koji ljubitelji filmske umetnosti i oni koji su zainteresovani da vide film mogu da ga pogledaju već, ja mislim, sledeće nedelje u Obrenovcu. I verovatno će biti i na nekoj televiziji, sad ne mogu da kažem koje, jer smo u pregovorima sa nekim televizijama, to je poenta sudbine ljudi i solidarnost samo u nesreći. A ono što se meni posebno sviđa, ja kao posmatrač, smem da kažem da je završetak filma blagodatan. Poruka je porodica. Poruka je tačno porodica, dete, novi život i da ima nade. Dete i koje se rodilo tog 16. Tako maja. Tako je, pa eto, ajde, naterala si me da zagulica maštu slušalcima. Dete je rođeno u toku same poplave, bukvalno u čamcu. Mi smo uspeli da dođemo do majke mališana i da snimimo i njenu, da dokumentujemo i njenu priču. I u suštini to dete je nekako simbol tog novog stvaranja, novog života i da taj optimizam, kako sam i rekao,
nije ludost ako ima u koga, podvlačim koga, da se veruje. Pred samu premijeru rekao si da film kazuje realizam i nadrealizam. Šta je to u filmu što je kazano nadrealno? Pa nadrealna je sama realnost koja je bila u tom momentu. Igrani filmovi su uglavnom imitacija stvarnosti. Mi ovde nismo imali šta je da izimitiramo. Tako je. Imali smo najskuplju moguću scenografiju ikada. Što znači, scenografija je bila moj razrušeni grad i moja od mojih prijatelja potopljene kuće. Nadrealni su neki momenti gde, recimo, Peđa i ja se probijamo kroz bujicu noseći tehniku goli do pojasa i upadamo bukvalno u vrtlog vode. Nadrealan je moment kada dečak koji je upao u bujicu pokušava da se uhvati za nešto i kaže za što god sam se uhvatio, to je bio samo list. I onda se uhvatio za neki znak i sva sreća, došli su spasioci i izvukli ga iz potoka. Skroz nadnaravni momenti koje samo život može da izrežira. To tako nešto mi kroz film, kroz igrani film možemo samo da imitiramo i da dodajemo još neke svoje maštarije, a ovo je ono što je bilo realno, ono što se dogodilo i ono što smo mi kroz ovaj dokument zvan Obrenovac 1003. Kako si ti doživeo poplavu nezavisno od samog prikazivanja filma, čisto individualno, u okviru svoje porodice, u okviru svojih ličnih osjećanja? Mene je poplava kao i sve, s obzirom da sam ja u tom delu Obrenovca koji je bio jedan od, drugi na udaru, ne prvi nego drugi na udaru, prvi su bile tamo Šljivice i ove delovi blizu Kolubare. Mene je probudio drugar koji je rekao mom bratu, naš, sklanjite se, ovde je kod mene voda do prvog sprata. Da me on nije probudio, probudila bi me Kolubara u krevetu, imao bi vodeni krevet. Sve dalje je kretalo ka tome da ja, pošto roditelji nisu bili tu, ja sam tražio gde ću, šta ću, Peđa mi je pao na pamet, moj Predrag Vukosavljević, inače autor ovog filma, pardon, otišao sam kod njega na Rojkovac, ostalo je istorija. Posle toga je nastupio onaj period tuge, depresije, pitanja zašto, da li smo dobili dirigovan oblak iz Kanade, ili smo mi stvarno mnogo grešni, ili šta nam se to zapravo dogodilo, ali u suštini iz svake nevolje čovek može da nauči ono osnovno. Shvatio sam onu poruku Mike Antića u njegovoj pesmi, kada kaže prazna je torba najteža, pevaju cigani, a ja kažem prazna je torba bogatstvo, jer u nju staje sva mašta i sva radost ovoga sveta. E, shvatio sam koliko prenagomilane stvari mogu čoveku da predstavljaju teret. Jer, to sam i rekao kroz film, na kraju sve što je za nas bilo komad lepote, komad neke uspomene, nešto za što smo mi emocionalno bili vezani, to đubrište na koje je taj komad lepote završio, đubrište mu se ruga svojim realizmom. I tu nema dalje. To je naprosto ono metafizičko u čoveku koje te znači tu ne možeš da izvrdaš te odgovor, tu ne možeš da izvrdaš ta pitanja koje ti se nameću. Ne možeš da ih eskiviraš, znači ona su tu i sad ako si baja, odgovori sebi. Ako imaš hrabrosti i ako želiš. Ako možeš sebi da odgovoriš, izbeći ćeš mogućnost da upadneš u trans depresije i ostalih negativnih pojava koje su se javljale širom Obrenovca i Srbije. A ako sebi bar uspeš da približiš odgovor, nekako proći ćeš laganije, premda ne jeftinije. Da te podsjetim, ranom zorom poslao si mi SMS, dok je još funkcionisao Telekom. Sećaš se? Da. U moju kuću je stigla voda, život ide dalje. Život ide dalje. Pa to je to. Opet se vraćam na film, zato što kao scenarista i autor priče narativnog dela tog filma, ja sam uneo sebe i to sam rekao. Život je kao kometa i kao reka.
što znači sija samo ako se kreće. I to, da budem iskren, ja sam na toj Kolubari, da niko ne zna, Peđa i ja smo čistili priobalje te Kolubare samo 7 dana pre nego što se desila ova katastrofa. I meni je Kolubara oduzela kuću. Sad bi ja trebao, naravno, oko za oko, da budem ljut na prirodne sile zato što su mi tako vratile, a ja sam bio ljubazan prema njima. Ne, naprotiv, ja sam uradio sam ono što je do mene i ovaj film je u stvari samo pokazatelj da smo svi mi uradili ono što je do nas. Život ide dalje, a mi slušamo sledeću muzičku kompoziciju. Posle interpretiranja ovako predivnog predivne muzike Bore Dugića, ponovo smo u studiju i nastavljamo našu priču o Obrenovcu. Pitanje za svakog Obrenovčana jeste kude ide dalje danas Obrenovac?
Pa nisam siguran, Slavice, da je to baš pitanje za mene. Ja mogu samo da odgovorim možda kao polurevoltirani građanin. Kuda ide Obrenovac? Pa tamo i tamo gde je bio. Istim tokovima, Kolubarom, Tamnavom i Savom. Kolubarom, Tamnavom i Savom u toj vrsti kriptodepresije u kojoj se i nalazi. Pa ne znam sad to, ne vidim se nešto preterano pozvanim da odgovoram na to pitanje i mislim kada bih odgovorio zašao bi duboko u ocenu političkog rada lokalnih funkcionera koji su tako odreagovali kako su odreagovali. Postoje, to moram stvarno da kažem, da postoje neke indicije i od Hidrometeorološkog zavoda i od drugih relevantnih institucija koje su poslali izveštaj da će doći ogroman oblak, da će biti veliko izlivanje i znalo se otprilike da će Kolubara da načini to što je načinila. Jednostavno, ne znam, neodgovornost, ne umem ja to sad sebi da objasnim, ali eto, voleo bi, ako smem, da se ogradim i da na kompletan način ne odgovorim na to pitanje. Jednostavno, mislim da će vreme pokazati šta i kako. Ja bih samo voleo da se stvari nekako bar vrate na normalu u što kraćem roku, ali kao, eto sad, moja paušalna ocena je da narednih 5 godina Obrenovac nema baš najsjajniju budućnost. Ono što je mene uplašilo u datom momentu jeste da ne daj Bože se ne desi Obrenovcu ono što se desilo i drugim industrijskim gradovima, a to je period razgradnje, odnosno period izgradnje pa period razgradnje, kao što je Majdanpek, Bor, Pančevo. Pa ja mislim da neće zbog resursa koje Obrenovac može da ponudi gradu Beogradu i zbog kojeg je UNET u sastavu grada Beograda, to je termoelektrana Nikola Tesla i mislim da bi čak i zbog nekih političkih poena određeni ogranci vlasti, pa čak i oni na vrhu imali vrlo političke koristi da pomognu Obrenovcu i da ga prikažu eto kao grad Feniks. Da li će nastati neko novo buđenje za Obrenovac? Pa ja bih voleo da nastane novo buđenje na nivou kompletne Srbije i kompletnog srpstva, a to buđenje podrazumeva prevashodno buđenje iznutra. A buđenje za Obrenovac, tako rečeno, može da bude samo u tom ekonomskom smislu. Mislim da ovaj film je pokazao da čovek nije samo i homo economicus, da nije samo, nego i homo viator, što znači da je i čovek putnik i čovek mislilac i ima različitih već slojeva i da treba i druge delove te svoje ličnosti da nahrani. Ukoliko sad može od Obrenovca da nastane Dubaj, mislim, samo su... Ne bih volali. Pa, o tome pričam. Samo je novac u pitanju. Ali ako uzmemo da je samo ono, novac ono što nas pokreće bez neke jače ideje, e, tu je već problem. Bar po meni. Ne znam, to je sad moje stanovište, moje gledanje. Do novog svitanja, hajde opet da čujemo jednu od sledećih kompozicija. Hajde. Thank you.
A iz studija Internet radija Snaga naroda je trenutna emisija Duša Ćirilice. Razgovaramo sa našim gostom Miroslavom Bogdanovićem. Miko, sada bih smo mogli iz sveta medija. Može. Šta mogu da kažem? Pa eto, kao ajde, mali portfolio, biografija, novinarstvom sam bukvalno krenuo da se bavim kako sam ozbiljnije shvatio školu negde od četvrtog razreda, zavoleo sam to, taj poziv. Znao sam od malena da ću biti novinar, posle toga sam prošao sve selekcije Radija Obrenovca, pa Večernje novosti, pa List Sport, pa neka revijalna izdanja, pa Radio novosti i na kraju sad radim na Happy televiziji. Od svih medija koje si naveo, hoću reći radijski i televizijskih, da li se bavio pisanim medijima? Jesam, kao što sam rekao, radio sam u Večernjim novostima i u Listu Sport. I to su te neke dve moje najveće ljubavi, to pisano novinarstvo kao prva i radio novinarstvo kao drugu stvar. I to je isprepletano, radio stvarno volim svim srcem. Jer sam odrastao na filmu Crni bombarder, koji je bio ovako pokretač nas mladih snaga na opasnim frekvencijama, a posle toga pisano novinarstvo, jer kao i svaki mladi novinar sam se ugledao na Kafku i na Beketa i na tako neke veličine novinarske. A da, radio ima srce i dušu, to je već poznato i tebi tako, i meni. I radio znam da bude jedna jako velika ljubav. Jeste, i to je ljubav koja ne prestaje. Ona je kao nikotin. Tako je. Recimo. Neka dobro, vrsta zaraze, da, pozitivna. Ti nemaš tu vrstu iskustva, ali ja bih mogao da to potvrdim. U kom smislu ja nemam vrstu iskustva? Sa nikotinom. A to da. Ja rekao, odnosi se na radijske medije. Našala sam se, naravno. Pokazao si se i u svetu glume. Pa da, dobro, to je već nekako vezano čim čovek se bavi javnim poslom, pokušava čisto alpinizma radi da proba da vidi kako to izgleda i na daskama, koje život znače, i tako probao sam se u svetu glume. Radio sam u amaterskom pozorištu, to jest glumačkom ateljevu koji vodi naša nagrađivana glumica Marija Medenica, tako je. Ćoše, tako je. Marija koja je stalno zaposlena u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. A posle toga sam sarađivao i sa Poetskim teatrom isto iz Obrenovca, koju vodi doajen već glumišta Radomir Lale Planinčić. I sva pozitivna iskustva i sve, kako bih rekao, lepote tog posla sam zapravo spoznao tu u Obrenovcu, i eto, to je nekako, sve se to sublimiralo na kraju i u ovom filmu, ako bih tako mogao da kažem, zato što i to je možda bio neki podsvesni poticaj da se film radi, s obzirom da sam sve lepo i ružno doživeo baš tu u Obrenovcu. Ako događaj vratimo unazad, tamo negde posle 20. aprila, bila je premijera u Obrenovcu, Solunci ćute. Solunci govore. Solunci govore, ali tako? Predivna premijera, događaji su bili nadalje. Koje ste gradove u Srbiji posle toga propratili? Pa ovako, Solunci govore, Antonije Đurić, između nas, unutar teatra smo razmišljali šta možemo da doprinesemo povodom stogodišnjice od izbijanja Prvog svetskog rata, pa smo nekako hteli o Kolubarsku bitku Dobrice Ćosića, pa nešto to nije išlo, nismo imali dovoljno žena, glomazna predstava, masivne scene, i onda na pamet nam je pala, to jest konkretno Laletu Planinčiću je pala delo Antonija Đurića, Solunci govore. Na tome smo radili 3 meseca, premijera bila u Obrenovcu, posle smo išli u Knjaževac, pa bili smo u Višegradu, pa su išli onda i dole u Dubrovnik, posle toga Knjaževac, Lazarevac, i trebalo sad da bude ispred kuće Živojina Mišića, ali nažalost nismo mogli da odemo zbog tehničkih razloga. Ne znam nadalje gde će biti
A u Valjevskoj eparhiji? Tako je, to je trebalo da bude na dan preobraženja, ali s obzirom da je, kako bih rekao... Njegovo presveštenstvo. Tako je, njegovo presveštenstvo, episkop Valjevski Milutin, pa mogu kažem, odgovorno pristupio realizaciji svega toga, shvatio da to ne može da se izvede na preobraženje i onda da ne bi bilo zbrda zdola, onda smo to odložili za neki naredni period. Sad, verovatno, do zime će biti izvedeno i u Valjevu sad, verovatno neće biti pred preobraženskom crkvom, sabornom crkvom u Valjevu, nego će verovatno biti negde u pozorištu. Odlično. Sa našim večerašnjim gostom smo započeli priču o filmu, a pre nego što se oprostimo, ja bih, Miko, te upitala za vaš prvi film koji ste snimili ti i Predrag Vukosavljević, odnosi se na opet našeg obrenočina, dečaka Jugoslava. O čemu se to radi? Tako je, naš prvenac
dokumentaran film Dečak Jugoslav. Ideju smo dobili tako što je Rada iz Beogradske hronike uradila prilog o dečaku koji ima neobičnu bolest koja se zove osteogenesis imperfecta, bolest krtih kostiju. Gledajući prilog, shvatili smo da je dečak iz Obrenovca da ide u osnovnu školu Jovan Jovanović Zmaj, da je on bukvalno naš komšija. Peđa je dirnut pričom, rekao Miko, mi ovo moramo nešto da snimimo, snimamo film. I to je u stvari prvi naš susret sa dokumentarnom formom, gde smo radili priču o jednom danu, kako izgleda život iz cipela jednog dečaka koji ima tako retku bolest, kao što je osteogenesis imperfecta. Dečak Jugoslav, Juga mali, ne može normalno da se kreće. Može normalno da se kreće, ali mora mnogo da vodi računa, zato što ukoliko polomi nogu, ta zarastanje njegove noge traje mesecima, pa čak i godinama. Zato sve vreme majka, Zorka, ona mora non stop da bude uz njega i sprečena je da ide da radi bilo šta drugo, da zarađuje novac, nego mora da bude non stop u njega, vodi ga u školu, u školi je prisutna non stop zato što drugari ne mogu da budu non stop uz njega, da ga vode iz učionice u učionicu, tako da je ona sprečena. I uopšte jedna, kako bih rekao, malo iščašena situacija i dramatična. Koju a što opet je najbitnije, koliko se sećam iz sve te priče, jedan mali udeo u svom tom filmu sam dala i ja, je li tako? Tako je, da. Sećam, kao baš zdravstveni radnik, sećam se da način pružanja zdravstvene zaštite nije adekvatan, jer nema ciljani lek koji bi se mogao primeniti, upotrebiti i da dođe do izlečenja. Tako je, pa tu je još jedan... Iz tog razloga je bila potrebna nega, jača nega, i zato je Zorka trebalo svakodnevno da bude uz njega. Upravo tako, pa mislim i tu je ponovo ta vrsta anglikanske medicine položila oružje, s obzirom da je rekla, da je zvanično rekla, mi ne znamo šta je sa detetom, ne znamo šta se događa, niti imamo lek, niti možemo to da izlečimo. Neke medikamente koje su mu preporučili da uzima su neki hormoni gde bukvalno dete koji bi ostali posledice daleko veće. Da, znači daleko veće, malte ne, detetu bi nikao šesti prst, ono, bukvalno. Tako da on je odbio i pametno su to uradili zato što su odbili terapiju i lečili su se nekom vrstom, nije sa to alternativa, ali nekom vrstom alternative, kalcijum, određena hrana i tako dalje i tako bliže, ali poenta filma je bila kako izgleda svet iz ugla jednog deteta koje je bukvalno anđelčić jedan. On nas je bodrio, mi koji smo bili, da eto, žargonski kažem, smoreni sve vreme dok smo radili, on nas je dizao, nevjerovatno radosno dete koje isijava tu pozitivnu energiju, i to je bukvalno, vidiš, malog boga u blatu, kako bih rekao. A suština priče je ta, kada su Obrenovčani tražili da se film reprizira, Jugoslav dolazi na reprizu filma potpuno zdrav, oporavljen sa svojom mamom. Pa tako je, pa ponalo ga je verovatno kompletna ta emocija i sve što se inače i dalje na štakama, ali cela ta, kako bih rekao, ceo taj vetar filma ga je poneo, i mislim, to je opet dokaz koliko zapravo imamo potencijala u sebi i koliko je sve u glavi. Da te podsjetim, ti i ja smo krajem januara meseca uradili jednu jako lepu reportažu u Bačkoj Topoli, posvećenu, dakle, deci, folklornom ansamblu u tamošnjem kulturno-umetničkom društvu u njihovom Vuk Stefanović Karadžić. I jednoj predivnoj večeri, kada je gostovao Svetozar Radišić, koji je gost bio emisije Duša Ćirilice kod glavnog i odgovornog urednika, gospodina Kojića. Kako ti je ostalo u sećanju taj događaj i ta reportaža i domaćini naši? Pa fino mogu da kažem, domaćini su bili sasvim, sasvim korektni. Mislim, Bačka Topola, onako idilično mesto, vojvođansko, topli ljudi, normalni. Predavanje Svetozara Radišića baš i ne bi preterano komentarisao. Ovo je bilo je interesantno, svakako je bilo interesantno. A reportaža se nalazi u arhivi Udruženja novinara Srbije. Tako je.
To je bio razlog zašto smo bili tamo na terenu. Da. Pre nego što se oprostimo, ja ću poželiti da nastaviš dalje sa novinarskim radom na prvom mestu. Jako si veliki profesionalac, mlad si čovjek, budućnost je pred tobom. Procenjujem da ćeš verovatno sa svojim stvaralaštvom izaći i mimo okvira grada i Srbije. Zapravo moja želja jeste da se otisneš i u drugim mestima evropskih gradova i na drugim kontinentima. Drugi kontinenti, Evropa je izanđela devojka, gotovo je s njom. Mislim, nije gotovo s njom, nego je poludao kontinent, tako da sam od Evrope digao ruke, pravo da ti kažem. Tu smo gde smo, priloška odredba za mesto nam je takva kakva je. Jeste, to je to ono što ne možemo da biramo. Želja mi je da se ponovo nađemo u Obrenovcu na način kako smo živeli i sarađivali, pa makar to da bude i u narednoj godini. Pa eto, uz Božiju pomoć, ja sam samo razmišljao sam šta da kažem negde za kraj, a to je da ja mislim da sada nama, konkretno Obrenovcu i Srbima, sad neka me slušalci pogrešno ne shvate, da nama konkretno ni čudo Božije ne može da pomogne. Zašto? Zato što smo mi navikli na čuda. Ja mislim da bi najveće čudo bilo to kada bi se Srbi zaista složili i da bi to bilo, ja mislim, najveće čudo ikada u Vasioni ovoj i da bi to prosto poguralo ne samo Obrenovac, nego i kompletan ovaj narod da ne moramo da želimo. Ja se nadam da će se to desiti. Ja se iskreno nadam da ne moramo da želimo da odemo u Australiju, u Južnu Ameriku ili gde već da radimo kao zavarivači, nego da možemo da budemo u našoj zemlji koja apsolutno može hlebom da nas hrani. Blagodarim što si večeras bio sa nama. Hvala tebi. Ostani i dalje uz internet radio Snaga naroda, bilo uvijek kao slušalac, i dođe nam kad god budeš imao neke lepe događaje da nam saopštiš i da se družiš sa nama. Slavice, uvijek ću se rado odazvati tvom i vašem pozivu. Blagodarim, s Bogom bilo. Bila je ova emisija Duša ćirilice. Ostanite uz radio internet radio Snaga naroda. Do narednog slušanja. Sa vama su bili Aleksandra Arsović, glavni odgovorni urednik Miodrag Kojić Miša, a voditelj emisije Hadži Slavica Sarić. Ostanite s Bogom.